Niko te ne može spasiti osim tebe. Naći ćeš se ponovo i ponovo u gotovo nemogućim situacijama. Oni će pokušati ponovo i ponovo pod izgovorima, pod maskama i silom da te natjeraju da podlegneš, odustaneš ili tiho umreš iznutra. Niko te ne može spasiti osim tebe. I bit će dovoljno lako da ne uspeš. Tako lako. Ali nemoj, nemoj, nemoj. Samo ih posmatraj. Slušaj. Zar želiš to da budeš? Bezličan, bezdušan, bezosjećajan stvor. Zar hoćeš da doživiš smrt pre smrti? Niko te ne može spasiti osim tebe. Ti si biće vredno spasa. To je rat koji nije lako dobiti, ali ako je išta vredno pobjede, onda je to ovo. Razmisli o tome. Razmisli o spasavanju sebe. Tvog duhovnog sebe. Tvog hrabrog sebe. Tvog pevajućeg, magičnog sebe i tvog prelepog sebe. Spasi ga. Ne priključuj se mrtvima u duši. Održavaj sebe humorom i skladom i na kraju, ako je neophodno, uloži celog sebe u tu borbu. Bez obzira na izglede, bez obzira na cenu. Samo ti možeš da spasiš sebe. Učini to. Učini. I onda ćeš tačno znati o čemu ti govorim.